Oko 25 godina već se bavimo ovim poslom. Ove godine imamo negde oko hektar i po pšenicu, hektar ječam i oko hektar ovas i grahorica. Ova godina, znači, mislim da je izuzetno, pošto bile su i padavine, tako da za razliku od prošle godine, prošle godine bile su i neke bolesti i tako, ove godine je sad, znači, pšenica u izuzetnom stanju, znači u dobru kondiciju i mislim da su pale ove kiše u pravo vreme, tako da biće i zrno, što se tiče dobar prinos i